Tough one. Kako si ti obario, recimo, svoju neku prvu devojku? Ili da li se sećaš neke situacije gde si baš ono morao da se pomučiš, na kraju si uspeo? Pa evo sad baš razmišljam o tome. Brate, zajebano. Znaš, ne znam šta je iskreno klinci, ne znam šta da vam kažem. Po meni, verujte mi da sve devojke, kogu god ona da se folira i da je bitna i da ovo, svaka devojka voli da je neko pažljiv i da je dobar. Na stranu to što se one zalepe za nekog ko glumi mangupa ili je u društvu popularni i ovo ili ono, ona na kraju dana, nebitno kogu godina da je vaša vršnjakinja ili starija devojka ili žena ili gospođa, svaka devojka voli da se pre svega oseti posebno, da joj se pokaže pažnja i poštovanje. I pre svega svaka devojka voli dobrog čoveka. Znači, budite dobri ljudi. Ako vam se neka devojka svidi, nemojte da odustanete kako vas odbije na prvu loptu. Trudite se, pričam sad za tinejdžere, trudite se da trenirate, da, mislim, da izgledate, ako niste lepi kao što ja nisam, ja sam užasno ružan, meni je sad, ne znam, nos velik, oči buljave, uši slomljene, mali... A dobro, koliko je to bitno, recimo, uopšte? Pa, brate, bitno je, znaš, ja nekoj, mislim, sad glupo ja pričam, ali tako i jeste. Ja nekoj ružnoj devojci, da mi se, znaš, ne bi prišao. Mislim, sad ne bi prišao ni jedno, jer ja sam već 2,5 godine zaljubljen u jednu devojku, tu s Novog Beograda, kako se zove, ali u suštini, ja znam kad sam prilazio devojkama u tim tineđerskim godinama da ih muvam, ja nisam prilazio ružnoj. Mislim, tužno, ali je tako. Ali mi se dešavalo kroz drugarstvo sa nekom devojkom koja nije lepa, kroz njene stavove i razmišljanje, da se ona meni svidi da se ja zaljubim. Ja sam imao jednu devojku, uopšte nije bila lepa, ali ja sam svaki trenutak sa njom vrednovao, brate, baš mi je bilo drago. Onda sam napravio neku glupost, prevario sam im bio, to je bilo pre 6,5, možda 7 godina i to sebi nisam mogao da oprostim dugo, jako dugo. Ali opet šta da radim? Jebi ga. Znači šta da rade mladi momci? Klinci, pre ovako. Svidi vam se neka devojka. Posvetite pažnju njoj. Čak i ako vas odbije, nema veze, spustite loptu neko vreme. Ponovo joj posvetite pažnju. Ali nemojte da budete dosadni sad, da non stop sve joj lajkuješ, gledaš joj svake story, šalješ poruke, pišeš na Viber. Mali znak pažnje. Hoće sedne u školu, priguci joj stolicu. Hoće da izađe, otvori joj vrata. Kupio je lizalicu, kupio je bombonu. Mali sitni znaci pažnje. Počni da treniraš, malo da se razviješ, da budeš Dasa, što kaže Mirko Petrović, budeš Vojvoda, vitez. kako se zove, vodi računa o svom ponašanju. Nemoj da glumiš nekog nasljednika pred nekim slabim da bi ti sad ispao mangupu u društvu ili njenim očima. Gledaj da se baviš sportom. Budi dobar učenik. Probaj ponovo da je muvaš. Ako ne bude htjela, nema veze. Strpi se, možda ti se svidi neka druga. Ako ti se ona i dalje nastavi sviđati, postani drug s njom. Postani drug s njom je najbitniji savjet. Svaka devojka, devojčica, žena, ženski pol, svaka, pre svega, traži nekog prijatelja u onome s kim planira vezu. Ako planira kombinaciju, traži nekog ko je zgodan ili lovator, ili poznat. Ako planira vezu, traži nekog ko je dobar. Ona ne može da vidi da ste vi dobri ako niste prijatelji. Počnite da se družite s njom. Da li tražite svesku? Pa sad ta sveska bude kod vas 5-6 dana, pa ona traži da je vratite. Pa je vi vratite, pa napišeš neku, ne znam, lepu porukicu tu. Pa ili je pitaš da je opratiš kući iz škole, ili joj završiš neki domaći zadatak, ili ovo. Uglavnom, počneš da se družiš kad shvati da si dobar. Ako si stvarno dobar, a ne folirant, vrlo je moguće da će joj se svidjeti. Ako ne shvati kakve veze ima. Pa te bro, ja nisam s ovom devojkom, evo već 1,5 godina, ja nju i dalje volim. Na stranu to što se mi, čuli smo se možda pre 15-20 dana, pa smo počeli opet da se družimo. Ali u svakom trenutku u tom razmaku od 1,5 godina do sada, ja nju nisam prestao da volim. Voleti nekog ne znači imati ga. Pa sad si ti moj ovo. Voleti nekog znači prihvatiti njegovu apsolutnu slobodu i prihvatiti ga takav kakav jeste. Da li će ona tu svoju slobodu da provodi s tobom? Kad kažem slobodu, ne mislim da ide polugola i da se pegla sa njih 100, već da je takav kakva jeste. Devojka koja se meni dopada, kako se zove, voli i životinje, voli prijatelje, pa svoju porodicu, ovo, ima i drugare, drugarice, ima svoje hobije. Ja sve to tako prihvatam kako jeste. I uvek ću joj se naći kao prijatelj. I ona je toga svesna. Ja mislim danas, sutra, ne znam kako se zove, da bi bilo lepo da svako, pre svega kada bira partnera, u svom partneru vidi prijatelja.
Ove, tako da, eto, ja s njom nisam, ali to mene ne sprečava da ja nju i dalje volim. Me, sad, ne znam, ima milion devojaka koje bi htjela da provedu i veče sa mnom, ali mi to nije zanimljivo. A opet, ni ona mi nije zanimljiva zato što, ne zato što nismo zajedno pa kao da me nešto vuče, ovo, već mi je zanimljiva zato što znam kakva je. I ona je divna devojka, zaista, i volio bi da svako, eto, ovaj, traži osobu koja će pre svega da ga ispuni intelektualno, duhovno, emotivno i kao prijatelj da se postavi prema njemu. Sekundarno je ovaj fizički izgled, mada na stranu ona je stvarno lepa mnogo. A šta da rade momci koji pokušaju da budu prijatelji i onda na kraju to bukvalno i ne ode dalje od prijateljstva i onda ne znam... A evo sad sam izuzeo moj slučaj. Ja sam sa njom se zabavljao, međutim kad smo prestali bili smo prijatelji. Iz nekog razloga smo se udaljili, ja mislim iskreno da je zbog nje. U stvari jeste zbog nje, udaljila se jednostavno sama. Ali ni u jednom trenutku za tih godinu i po dve dana ja nisam digao ruke od nje. Ja jesam, ne znam, izlazio i družio se i putovao i ovo. Ali ja nisam patio sad kao ja hoću kod nje pa sad non stop da jurim. Ne, hoćeš slobodu. Ona je u tom trenutku tela bude tih poslednjih godinu i po dana slobodna. Godinu, koliko. Ni u jednom trenutku ja nju nisam prvi pozvao ili nešto, ali moje osjećanje prema njoj se nisu promenila. Nemojte da odustajete, ako stvarno mislite da navolite nekog vreme je irelevantna stvar. Ako baš dođe do toga da sad ona ima nekog drugog ili da se udaje ili da je u dugoj vezi, onda, sad vam kažem, nemate sreće. Sad radim. Evo ja se sećam dok sam gledao jednoj tvoj meč, to je bilo pre možda 5-6 godina, u Novom Sadu Family Fight je bio. Ti si imao jednu borbu i na kraju kada si pobedio, posvetio si tu borbu jednoj devojci koja je sedela u publici. Toj devojci koju sam rekao da sam se zabavio s njom pre 5-6 godina, koja nije bila lepa, nije bila lepa po standardima većine društva ili ti po standardima krda, već kako se zove je... Bila je posebna. I sad, te stvari koje je ona radila za mene i ja za nju, i taj odnos, i njen intelekt, i empatija, i odnos prema svetu i njeni stavovi, su se meni jako sviđali. I onda, na primjer, ja nju kad vidim, ja njen izgled povezujem sa lepim stvarima. I onda je meni drago da nju vidim. Znaš, ko kad si klinac pa vidiš, dođe ti tetka iz Nemačke, grbava nosat, ali ti drago što ti da 50 maraka, brate. Pa ti svaki put kad vidiš nju, povezuješ je sa lovom, gde si tetka moja, ona ružna koveštica. Mislim, sad karikiram. Nije ta devojka u Novom Sadu koju sam posvetio pobedu bio. Ona nije ružna, nije ni lepa, ali je, brate, predobra osoba. I ja sam povezivao te njene lepe osobine sa njenim izgledima. Ona je meni u tom trenutku bila najlepša na svetu, zato što je ona to. Izgled će da se promeni vremenom, ali ono što nosimo u sebi takođe može da se promeni malo na bolje, malo na gore, ali u suštini ono što nosimo u sebi, to smo mi. Tako da, eto, šta da radimo? Jel se kažeš zbog tako nekih situacija kada misliš da si, ne znam, nekoj devojci posvetio više pažnje ili si protraćao vreme na nju, pa posle, ne znam, vraćaš film, pa kao... Pa jebom mater, jesam možda bio pažljiv prema nekima koji nisu zaslužili ili grub prema nekima koji su zaslužili da budem pažljiv. Ali opet, kažem, ja ne bežim od toga, stvarno, ja sad ne bih da ispadnem nešto da sam lažno skroman, ali ja stvarno mislim da sam glup, brate. Ja sam glup za mnogo stvari u životu, ali za neke stvari nisam glup. Ispao sam glup prema njima, žao mi je, ali mi je drago što sam sada pametniji i znam da ću prema mojoj supruzi danas sutra da se ophodim onako kako zaslužuje. Tako da, eto, to je sve neka škola. Znači, ti kad igraš te igrice, pa ne znam te, bra, igraš pa te ovaj upuca, pa nisi ti sad, da, gotovo, aj dodo ja. Ne, brate, ajmo, novi, ne znam, u to naše vreme su bili žetoni. Sad stisneš ponovo da igraš, pa nastavljaš da igraš, brate. Tako i ja. Nema veze, zaginuo sam kod nje, nije suđeno. Ajmo dalje, brate. Imam tu osobu koja mi je draga, eto već, da se ne vraćam na nju, godinu i po dve dana i volao bi s njom nešto da imam. Opet, ako ne budem imao ništa, ako bude ona imala supruga i ja drugu suprugu, ja moja, kako se zove, pažnju i poštovanje pre svega prema njoj, neću promeniti. Nikada dogod ona ne postane, ne znam, zla ili bezobrazna ili loša ili šta ja znam, što ne vjerujem da će se desiti. A je li ti se desilo nekad ili, ajde, danas isto problem što muškarci, ja kažem, postanu nekako emotivno hendikepirani jer, ne znam, ulože mnogo energije, trude u neku devojku, trude se, cimaju se, ona ih na kraju ispali, ne želi ništa s njima i onda oni promena, kažem, stav u budućnosti za sve druge, to sam sad radio, neću više nikad, ovo sam poklonio pažnju. Pa ima, pa o tome sam pričao sad upravo. Mislim, trebate i da procenite ko je kakav.
Najgore je kad ti nekog idealizuješ i napraviš ga na nešto što on u stvari nije. Treba realno gledati svaku sliku, znaš. To problem jeste, te se stvari dešavaju, to se i meni dešavalo isto, ali što sad radimo, to nije do nas, već do njih. Ne treba da se mi nešto osjećamo tužni ili razočarani, već to do te osobe. A opet možda treba analizirati neke naše postupke. Možda smo mi uradili nešto nesvesno što je dovelo do toga da nas ta devojka ili osoba ostavi. A evo, kada sad pomisliš možda kako bi bio najbolji neki primer ili kako bi ti sad prišao nekoj devojci koja ti se sviđa, a kako bi... Ne bi prilazio sad ni jedno, mislim, meni se ta devojka s mnogo govorom sviđa, to je... A evo, hipotetički sad, baš ti svidi neka devojka, šta bi uradio da se staviš do znanja, da kažem? Pa sad... Šta bih to uradio da je stavim... Pa prišao bi jednostavno se upoznam i rekao bih, ne znam, ovaj... Pa ne, vidi, kad stvarno ne razmišljam o tome i sad malo mi glupo uopšte da razmišljam o tome, jer ja... Čak i hipotetički, kad razmišljam o tome, ja u svojoj glavi, ne mogu kažem, varam ovu osobu koja mi se dopada, jer ja sa njom nisam u vezi. Ali jednostavno ne mogu da razmišljam da nekoj drugoj devojci priča. Iskreno ti kažem, i osjećam se ko smeće kad razmišljam kad bi nekoj nešto drugo prišao, kad mi je ova draga. A evo, recimo sad nekoj devojci jako sviđaš. Evo, pasni si bre čoveče od Teše, jebote. On tebra meni tri puta postaje isto pitanje, samo ga u drugi celofan stavi. Kao, dobro kao to, ali... E, kao to, dobro to, nećemo, ali ajde kao isto pitanje iz drugog ugla. Pa mi ga odavde zavuče. E,